Pozdrav drugari, evo igramo GTA 5. Igramo misiju sa onom firmom, ono, Forgery Documents. Ono, falsifikovani dokumenti, ta sranja, koje pičke matere. Znači, savjetujem svima vama, nemojte da kupujete uopšte to sranje od firme, ili kako već. Znači, to je obično sranje koje vam ne treba ni za go kurac. To vam samo odnosi mnogo vremena, para jedva da nešto daje, a zato treba da se stalno resupply i ta sranja. Tako da preporučujem svima, kupite bunker, kupite bilo šta, nemojte kupujete ovo sranje. Znači evo gledajte, ja sam uspeo jedan kamion ovu post da dopremim one falsifikovane dokumente. Treba da dođeš da se vratiš iz Los Santosa skroz gore u pički materini na mapi i da onda opet pokupiš drugi kamion pa da onda sve to... Ovo je ljudi sranje, verujte mi. Znači evo ja ne mogu da stignem drugu da isporučim, a imam još jedan ovaj kamion koji treba. Tako da evo čekam dakle da se završi minus minuti 50 sekundi. Vidim koliko sam para zaradio i zatvaram ovo sranje od posla. Dakle, to falsifikovanje dokumenata, to nikom ne treba. Ja imam taj posao, ne igram ja toliko često GTA 5. Otkud znam, imam pojma. Imam igricu nekih par meseca, da kažemo 3-4 meseca. Ne igram tako često, jednom u nedelju dana, nekad 2-3 puta na dan, nekad ne pipnem po dve nedelje lupam. Ali sve u svemu, dakle, najgore, dakle, pare koje sam bacio, ne žalim ni bilo šta, bilo kakva kola, ništa, nemam nešto posebno nekih auta, ali ništa ne žalim kao za ovo sranje od firme, od falsifikovanje dokumenta. Dakle, preporučujem vam, niko nemoj da uzima to sranje, jer to su vam bačene pare. Još ako gubite ko ja skroz gore na mapi, onda ste tek usrali motno. Tako da sad oni koji mi ne veruju da će bace svoje pare na ovo sranje od firme, od fabrike, neka probaju lepo pa ne kupe, onda ćete kažete, e lepo nam je rekao Željko, e kurčina posle brate. Evo, tako sam se ja uverio, vidi, ne mogu stignem, brate, s drugim kamionom, samo da do... Evo, kurca, brate, vidiš? I sad smo ostali ovdje. Vidi. I ovako idemo povećno, bola me kurca. Evo, 5 sekundi. Aj se zajebao. I to vam je to. Eto. Eto, dobio sam 52.500, uložio 140.000, trebao sam da imam 200 i nešto. Ovo je sranje, brate. Tako, ljudi, pozdravljam vas sve i do nekog narednog klipa. Vidimo se.